Ja bih sad želela malo da vas podsjetim kako je to bilo u srednjoj školi, pa za početak pokušajte da zamislite da ste drugi razred gimnazije ili neke srednje stručne škole. U svakom slučaju imali biste opciju, tokom drugog polugodišta drugog razreda učili biste o električnim kolima. Naučili biste Ohmove zakone, Kirchhoffova pravila i uspeli biste čak da izračunate sve komponente jednog ovako vrlo složenog električnog kola. Međutim, šta se dešava kada uđete u laboratoriju? Više ne vidite onaj onako šematski prikaz električnog kola, već učenika sačeka ovako nešto. Znači, niz isprepletanih žica od kojeg se očekuje da on sklopi u neko električno kolo. I pošto je električna struja zapravo visoko apstraktni fizički pojam, znači očekuje se izuzetno apstraktno mišljenje kod učenika, a električna kola imaju širok opseg variabilnosti, učenik trpi izuzetno visoko kognitivno opterećenje. To je ono što svaki nastavnik treba da ima u cilju, da smanji to kognitivno opterećenje učenika, a ova interaktivna tabla će nama upravo pomoći u tom zadatku. Kada dolazi do izuzetno povećanog kognitivnog opterećenja učenika, smanjuje se njegova motivacija. Mi jako dobro znamo da nam je glavni cilj da učenike dobro motivišemo, jer što je motivisaniji učenik, on će i bolje nešto da nauči, odnosno imaće motiv da to učini. Ja sam za danas izabrala da vam pokažem jednu FET simulaciju koja će upravo da reši taj problem povezanosti onog teorijskog znanja o električnim kolima i praktičnog. Pa hajde da vidimo kako ona radi. Sad dok se ona učita, ja ću vam samo reći da FET simulacije na svom sajtu imaju niz simulacija ne samo iz fizike, znači već iz biologije, hemije, matematike, tako da je toplo preporučujem i ostalim kolegama, a prevedene na srpski jezik, što je izuzetno korisno i odlično radi na jednoj ovakvoj interaktivnoj tabli. Pa hajde sad da vidimo, ova je opcija laboratorije, znači vidite da ovde imamo mogućnost da biramo provodnik, bateriju, sijalicu, otpornik i tamo dole može da se bira još drugih uređaja. Sad ja moram da naglasim da nije dovoljno učeniku samo prikazati ovako jednu simulaciju. Nastavnik tu mora da bude moderator, nastavnik mora da poštuje Bloomovu taksonomiju i da uvodi učenika od lakših zadataka ka težim. Pa ono što ja predlažem za ovakav jedan slučaj jeste da učenik prvo dobije zadatak da kreira najjednostavnije strujno kolo. Sad šta bi obično učenik uradio? Uzeo bi provodnik, je li tako? Uzeo bi bateriju, stavio bi prekidač i sad većini učenika ovo deluje kao najjednostavnije strujno kolo, pa ajde ja sad to da povežem i da vidim šta će da se desi. Ne znam koliko se sećate fizike iz drugog razreda, ali ovo je možda i najvažnija lekcija. Ovakvo kolo ne smete nikad da napravite. Zašto? Zato što nemamo potrošač. Znači, nema šta da troši struju i vi ako spustite ovaj prekidač, napravit ćete požar. Mi želimo da takvu situaciju preveniramo na laboratorijskim vežbama, znači to je nešto što ne sme da se desi, tako da je ova interaktivna tabla u stvari odličan alat da vi učenika naučite šta je zabranjeno strujno kolo u bezbednom okruženju, znači u virtualnoj simulaciji, gde on sazna da je to dolazi do požara i da ne sme to prosto da uradi, tako da ste sigurni da kad on dođe u realnu laboratoriju neće mu tako nešto raditi. Naravno, teško je napraviti baš požar, mi radimo sa malim strujama, ali svakako treba da znaju, možda jednog dana budu nešto kod kuće radili, tako da to bi bila prva lekcija. Sad, šta je sledeće što učenik onda treba da uradi? Da razdvoji ovo strujno kolo i da ubaci potrošač, recimo sijalicu. I sad smo sklopili jedno ispravno strujno kolo koje će lepo da radi i ono što je jako korisno u ovoj simulaciji to je što se vide elektroni koji ovde sada struje. Tog momenta učenik počinje da opipa, odnosno vizuelno da dočara sebi kako se kreće struja, jer struja je vrlo apstraktan pojam. Pomoću ove situacije on gubi tu apstrakciju i učenik dobija ideju kako se to sad sve dešava, a u ovoj simulaciji je izuzetno dobro što može da se označi ovde ovaj tehnički smer, jer tehnički smer je uvek suprotan od kretanja elektrona. I to je ono što njih buni u računskim zadacima. Zašto sad ovako ako bi trebao elektron na drugu stranu fizički da se kreće? I sad kroz tu simulaciju oni u stvari nauče još mnogo što im je korisno.
Sad, ono što možemo da radimo u virtualnoj laboratoriji, a u realnoj ne možemo, to je da menjamo otpornost žice. Znači, mi sada, ajde da postavimo prvo voltmetar. Prvo ćemo da ih naučimo kako se kači voltmetar. Znači, voltmetar ide uvek paralelno i dobijamo sada intenzitet napona da je 9 volti. Sad postavlja se pitanje šta će se desiti ako ja povećam otpornost žice. To bi bio, recimo, sledeći nivo zadatka. Povećam otpornost, vidimo kako se napon smanjuje. Ovo je nešto što u realnoj laboratoriji vi ne možete izvesti. Znači, vi ako hoćete da menjate otpornost žice, vi morate da promenite celu aparaturu svoju. Sad, vi u virtualnom okruženju to možete da uradite. Isto važi i za unutrašnji otpor izvora. Znači, morate kompletan izvor da promenite ako hoćete da menjate unutrašnji otpor izvora. Kada ste to uradili, znači, možete da pokažete učenicima, recimo, kako se kači ampermetar. Znači, sad smo naučili da se voltmetar uvek kači paralelno, a ampermetar se kači isključivo redno. Oni mogu da pokušaju drugačije, vidjet će da neće dobiti nikakav rezultat i to bi bile prve osnove iz električnih kola. Dalje mogu stvari da se usložnjavaju, znači možemo da im damo zadatak da razmisle kako treba da postave baterije, recimo, u daljinski upravljač, da li redno ili paralelno. Ako im treba 3 volta, a imaju 2 baterije od 1,5 volt. Pa ajde da vidimo, ako stavimo 2 baterije u paralelnu vezu, šta će se desiti? Da li će se naponi sabirati ili će ostati, a sve ne treba mi više baterije, dosta mi je 2. Ove baterije su 9 volti. Sad pitanje je šta će biti na izlazu? Šta je to? Nisam ja ništa. Prekidač. Evo ga. I sijalica svetli. U stvari, ovo mi ne treba. I evo sad vidimo da svaka baterija nosi 9 volti i na izlazu imamo opet 9 volti. Znači, ako je paralelna veza između baterija, dobit ćemo na izlazu 9 volti. Sledeći zadatak bi bio šta ako je redna veza, znači sad ćemo ga staviti u rednu vezu. Samo ćemo ga raskačiti prvo. Evo ovde. Zahvaljujem se tehničkoj podršci. Šta se sad dešava? Moramo naravno nakačiti voltmetar da bismo izmerili koliki je ukupan napon i vidite da je sad 18. Znači, to bi bile neke prve 2 lekcije koje učenici nauče u virtualnom okruženju. Naravno, ovo ima jako velike mogućnosti, vi možete sada širiti to dalje na neka složenija električna kola, tako da na kraju učenik bude zaista obučen i kada uđe u laboratoriju nema nikakav problem i da uradi tu laboratorijsku vežbu onako kako se to od njega traži. Sad, šta bi bio u stvari rezultat cele ove priče, odnosno primene? Ovde smo bili, ovo smo pokazali. Pa rezultat je da vi ovakvim pristupom, odnosno ovom metodikom rada, vi možete da smanjite to kognitivno opterećenje učenika, odnosno mentalni napor koji on doživljava. Prosto tu se negde uvodi ta gamifikacija učenja koja je izuzetno poželjna u nastavi. Time se povećava motivacija znatno. Mi se jako dobro znamo da što imamo motivisanijeg učenika, da će njegovo znanje biti znatno bolje. Pokazano je nakon niza naučnih istraživanja, ja sam vršila jedno od njih, da su izuzetno bolji rezultati naučnog rezonovanja učenika nakon primene ovih PET simulacija u nastavi, a pogotovo pretpostavljam da će da budu još bolji sa ovom tablom koju ćemo moći svakodnevno da koristimo u nastavi. Ja bih ovo predavanje završila sa čuvenim rečima Benjamina Franklina: ispričaj mi i ja ću zaboraviti, pokaži mi i zapamtit ću, uradi sa mnom i naučit ću. Hvala.
Hvala i profesorici Dorocki. U nastavku